traktora. Legyen a lábáron kuplogott, tehát nem igazán van hangja. Ko da ima dve, tri vrste traktora i sad svi proizvođači između te dve, tri vrste naprave u svojoj boji i svojim imenom. Nije volan tu, nego volan je tu. Dva volana. I sedište može da se okreće. Evo jedan kineski traktor Agri Trekking 904. Prilično dele kao da je manji traktor, međutim 90 konja. 90 konja ima ovaj traktor, ali nešto mi ne uliva nadu ovo rešenje tu oko točke i prednjeg mosta, tako da ne znam tih 90 konja kako može doći do izražaja. Znači evo, totalno kineski traktor, verovatno je kompletno kineski. Evo motor je ITO ili JTO. Evo svi ostali podaci. Ajde ukratko da pročitam podatke, znači motor je JTO 4330 kubnih centimetara, četvorocilindrični od 90 konja, težina traktora je 3100 kg, 90 konja 3100 kg, eto, to je to što vam pričam. Znači, ajde dužina, širina, visina, to se manje bitno, menjač je sinhronizovan, 12 brzina napred, 12 nazad, maksimalna brzina 37 km/h, clearance 38 cm, moć dizanja, kapacitet je 2700 kg nazad na polugama, a cena je negdje oko 27.000 € plus PDV, sad u Mađarskoj 27% PDV, ali verujem da je osnovna cena svugdje ovolika, sad svako u svojoj državi nek doda koliko je PDV. Pa što se tiče parametara, onako ko što su ti traktori u toj klasi, međutim ne deluje mi nešto masivno. Aj tu da vidimo od pozadi. Pa dobro, evo ove poluge, kačenje, to je novija vrsta. Evo ovo zadnja, kako se zove, gornja poteznica po visini se podešava, tako da i to je u skladu sa novim trendovima. Ima dosta izvoda za hidrauliku. Pa ne izgleda ovako loše, samo evo ovo mi na prvi pogled mi kvalitet ne deluje onako da obećava. Ovako prvi utisak mi deluje da je ok, ali kažem, ove kad malo dublje pogledam konstrukciju i sve to, onda vidim da možda i nije toliko kvalitetan kako izgleda na prvi pogled. Evo da vidimo iznutra kako izgleda. Dobro, digitalna tabla, ove ručke. Pa dobro, iznutra mi deluje malo kako da kažem, bolje urađeno. Ta plastika, možda je nešto tvrdje plastika, ali nije to tako loše. Evo ga i šiber, imate i ovu zavesu, zadnji brisač, amortizeri na zadnjim prozorima, ručna kočnica, kardan, menjač. Šta li je ovo, reverzer, sad ne znam. Reduktor i menjač 4 brzine. Iznutra mi ne deluje tako loše, ali
Spolje ona je konstrukcija mi deluje nekako slabo urađen, inače ovo ostalo mi deluje ok. Evo čisto da vidite šta rade Kinezi. Znači evo ga, ono je bio Land Farm ili Farm Truck, onaj zeleni. A evo ga u drugoj boji samo sa 75 konja. Ali isti traktor, skroz isti. Znači evo sad sam obišao, evo cena. 23.000 eura bez PDV-a, ali isto, znači, smešno. On je imao 90 konja, ovaj 75, ali isto, što se tiče dimenzija i što se tiče kvalitete izrade, sve isto, evo. Znači, neću ni da ulazim unutra, da vidimo ovaj kvalitet farbanja dalje isti. Ovdje su malo bolje ofarbali rešetku. Znači, veoma zanimljivo. Evo ga, jedan LS traktor od 68 konja. Možda digne 1850 kg. Da vidim koji tu još podaci su zanimljivi. Znači, ovo su dužina, širina, visina. Ovo je rastojanje od 2086 rastojanje između osovina. Masa 2323. Ovo su gume. Ovo su kao, ne znam, neka opcija za obradu. To nisam baš najbolje shvatio, ajde da vidimo ovako kako izgleda. Evo, ovaj od 68 konja malte ne veći od onog kineskog zelenog traktora od 90 konja, tako da ima razlike. Da vidim cenu, ne znam, sad ću pitati, pa ću tu napisati pored. Ajde vidimo rešenje. Ha, lehet esetleg az ára érdekelne. Ilyen 12,5 milliós van az ára. 12,5. Mechanikus 3 kör hátul, előkészítve az első hidrolika, tehát 3 kör hátul, 3 kör elől, ezek elő vannak készítve, Sármüller csatlakozó 1650 kilót tud emelni. 850 láttam. 1850. Tartály kapacitása? 60 literes gázméter. És ez 3 cilinderes vagy 4 cilinderes motor? Ez 3 hengeres motor. 3 hengeres. Nem, már 4. Mert azon van a 3. Evo, pitao sam, cena traktora je nešto sitno preko 30.000 evra. Evo, potpuno je mehanički, znači smanjena elektronika maksimalno. Tako da... Tehát nagyon gyors az alkatrész utánpótlása. És ugye, mint hallották, nagyon-nagyon barátságos igazából. Jó, ha megtalálom mindent. Hogyha valami beteszi, akkor ugye sipol. Igen. És hát ugye, hogyha ugye ez kuplung tiltós, nyomja rá a kuplunkat, ugye tudjuk indítani. Vegye rá lábára a kuplungot, tehát nem igazán van hangja, és becsukja a fülkét. Evo, zvuk unutra, to mi je sad da pokaže predstavnik. To je zvuk onako prilično je tih traktor, tako da. I evo ga jedan pitomiji traktor, Massey Ferguson 3FR 95 konja. I evo vam neki podaci. Aj, pošto se ne vide podaci da vam pročitam, motor je 3600 kubnih centimetara sa 4 cilindra, common rail koji zadovoljava ove strože kriterijume što se tiče ekologije, 95 konja i obrtni moment maksimalno 395 Nm, menjač 30 brzina naprijed, 15 nazad, sinhronizovano naravno,
i uključivanje ovog reverzera je elektrohidraulično. Što se tiče komfora, znači naravno vazdušno sedište i prednji most je na amortizerima. Ima sad tu, što se tiče tih joysticka upravljanja, to je sve naravno mnogo sofisticiranije. Što se tiče hidraulike ima znači nazad 3 para izvoda za hidrauliku i sa strane ima 2 para, znači naprijed za kašiku ili šta već. Maksimalna težina dizanja nazad je 3000 kg, a naprijed je 1650 kg. Kardan 540 i 1000 obrtaja, to je nazad, a prednji kardan je samo 1000 obrtaja u minuti, naravno i tu je uključivanje elektrohidraulično. I što se tiče nekih osnovnih podataka za mere, 3120 kg je težina ovog traktora, zanimljivo, prilično lak traktor, lakši od onog Kineza. Visina je 2,5 metra i dužina 4 metra, a rezervoar je 75 litara dizel i 10 litara AdBlue. Sad isto utisak je da je kod je traktor od nekih 60 konja veličina. Znači, moj Belarus je možda nije višlji, ali nekako veći točko ima, glomazniji, ovaj jači za skoro 15 konja. Tako da, skoro je neki voćarski, tako mi deluje, ali ne piše da je voćarski. Šta ja znam, ajde ga, rezervoar, naravno tu naprijed, to sad vidim da svi praktikuju. Ajde vidimo tu nazad. Izvodi za hidrauliku, struja, vazduh, ne znam gdje je. Nema donju poteznicu, barem nema namontirano, kačenje, ok, ovo, vidite, ovo je zanimljivo. Sve mi deluje da ovo nije ratarski, ovo je voćarski. Tako da vidite po ovim uskim točkovima, sa uskim razmakom između točkova. Ali u svakom slučaju, evo čak i ovdje imate spoljne kontrole za hidrauliku. Evo ga. Biškert, to vam znači za bašte, pa voćarski. Ali u svakom slučaju zanimljivo kako jak traktora, tako mali traktor, evo ga imate tu. Izvode za hidrauliku. Prednja hidraulika. Zanimljivo, idemo dalje. Evo ga sljedeći traktor, Same Dorado. Evo su neke osnovne karakteristike. Ajde ovdje da pročitam podatke. Motor Farm Motion 35, Tier 5, to vam je kao Euro 5. Standard trocilindrač od 2887 kubnih centimetara, Common Rail, Turbo Intercooler, ima EGR, DOTS katalizator, DPF, sve ono najgore. Nominalna snaga je 86 konjskih snaga, ali maksimalna je 91 konjska snaga. Menjač je 5 brzina, sinhronizovano i to ako se uzme u obzir i reduktor i reverzer, onda imate 30 naprijed i 15 nazad, elektrohidraulični, zaključavanje diferencijala, naravno hidraulični volan, rezervoar 90 litara, dizel i 12 litara AdBlue, 91 konjska snaga i 90 litara. Da je to od mog Belarusa koji ima 130 litara. Znači može se tu zaboraviti na neki duži rad. Šta je što? Uglavnom ovi podaci se sve odnose na neki komfort, na neko zadovoljavanje najviših normi, ali dosta malo podataka ima što se tiče samih karakteristika traktora.
OK kardan 540 i 1000 obrta je u minuti, kočnica hidrostatična, nezavisna kočnica u ulju, znači nije suva kočnica nego u ulju, kabina opet tu gomila podataka o komforu, znači na vazdušni, kako se zove, vazdušno sedište, pa amortizeri na kabini i tako dalje. Hidraulika 3 para izvoda nazad. Ovo ostalo, ajde, gume, to nije tako bitno sad, i radni reflektori. Naprijed ima 340 kg tegova i automatska kuka, nazad poteznica, tako da to bi to bilo najbitnije vezano za ovaj traktor. Ajmo jedan krug. Ovdje piše izuzetno povoljno, kao neizostavna cena, 90 i 100 konja, samo što ne piše nigdje cena. A ne vidim koga bi tu mogao da pitam, tako da ćemo mi sad samo napraviti jedan krug. Ovo je nešto između, kako da kažem, kvaliteta, ovako na prvi pogled kako ja vidim, nešto između zapadnih i istočnih traktora. Mislim da je zlatna sredina, što bi rekli. Mada isto kao i sličnost kao i kod Dajca i Lamborghinija, pocinkovani tu delovi od hidraulike. Znači nevjerovatno, ko da ima 2-3 vrste traktora i sad svi proizvođači između te 2-3 vrste naprave u svojoj boji i svojim imenom. Tako da, šta da vam kažem, šta je ovo, gledajte hidrauliku kako je rešeno, ručna hidraulika. Pošto je ovo kontrola, evo ga ručna. Spuštanje i dizanje hidraulike. Nisam još ovako nešto vidio. Šta je tu zakačeno, nešto? Kosilica? Ne, ovo je kao za žetvene ostatke. Ajde vidimo s ove strane. Evo, otvara se mu napred, ovo je prednje staklo. Pa jest, ovo je nešto između zapada i istoka, ali nije prostor nekadašnje Jugoslavije. To je to, ništa, probat ću cenu da se raspitam, ako ne, to je to što se tiče ovog traktora. I evo ga jedan Solis, a zanimljivost ovog Solista je u ovoj rešetci, kod je za razbijanje demonstracija ili za film Mad Max, ali verujem da je u stvari za šumu. Grane da ne iskrive ili ne oštete kabinu i retrovizor i svetlosnu grupu, ko što se meni dešava kad ja prolazim tamo pored onog salaša i pored onih reda drveća što mi je na kraju njive, pa uvijek iskrivim retrovizor. Znači Solis S90 Shuttle XL. Ajmo jedan krug, evo kao što vidite, nije volan tu, nego volan je tu. 2 volana. I sedište može da se okreće. Znači, možete u request da vozite, verovatno, ako neki viljuškar zakačen, da ne morate unazad da gledate. Znači, ovo je neki specijalan traktor. Inače, nema tu kontrole za spoljnu hidrauliku. Nešto je skromne uređeno, ali i dalje isto kvalitetno upoređujući s ovim
traktorima koji sam već pokazivao. A još jednom ovo zanimljivost. Znači možete ladno unazad dovozite. Ali vidite koliko su to masivne stepenište za ulazak. Znači, ozbiljan je ovaj traktor, ozbiljan. I evo ga jedan traktor za mene, Zetor Major ili Major ili kako već, CL80, 80 konja. Dopada mi se u svakom slučaju, dopada mi se. Ovdje i ovaj ima onako rješenje ko oni voćarski traktori. Hidrolične poluge su iskrivljene, ali evo pocinkovano ovo za ovaj deo tu kod hidrolike. Malo su prekopirali od Deutz-Fahra i Lamborghinija. Ali evo upoređujući mog Belorusa koji je ista klasa što se tiče konjske snage, zadnja osovina je baš dosta masivnija. Ajde onda je osnovni podaci i za ovaj traktor. Znači motor je Daihatsu motor TCD od 2,9 litara i od 2900 kubnih santimetara, četvorocilindraž sa turbinom. Maksimalna snaga je 75,3 konja, a obrtni moment, maksimalni obrtni moment je ravno 300 Nm. Naravno ima DOC i DPF, to su ovi za ispunjenje ovih ekoloških uslova. Menjač sinhronizovan, naravno 12 brzina napred i 12 nazad, maksimalna brzina je 30 km/h. Kardan 540 i 1000 obrtaja u minuti, a prednji kardan je samo 1000 obrtaja u minuti i 30 kW je snaga na prednjem kardanu, maksimalna snaga na prednjem kardanu. Hidrolični izvodi 2 ili 3 para izvoda nazad, maksimalna težina dizanja je, sad nisam ovo najbolje shvatio, 1800 kg ili 1300 kg, nek bude da je 1300 kg. Rezervoar je 80 litara, opet, gde je to od onih 130 što imam ja na mom Belorusu 820. Težina veoma različita, sve zavisi od opreme, od 2960 do 3645 kg, znači recimo da je negdje oko 3 tone težak ovaj traktor, a najveća dozvoljena težina je 4300 kg, znači to je 3 tone plus onih 1300 što je preporučljivo da se preko toga ne ide, ne kače ništa teže od toga. Tako da to bi ovo ostalo točko i to je sad manje bitno, to bi bilo to za ovaj traktor. Dosta masivnije. Rezervoar sad već standardno tu ispod ulaznih vrata. Evo koliko tegova ima, 50 kg puta 200 kg tegova ima napred. Dopada mi se ovo rješenje za auspuh. Gore 2 para radnih svetala. Pneumatika, dobro je ulaz. I s ove strane bez ikakvih prepreka. Dobro izgleda, evo i nazad imate tegove u točkovima, koliko ovo, ne vidim koliko ovo kila, ne mogu da dešifrujem, evo 30 kila, 1 puta 4, 120 kila, jedna strana, 120 kila druga strana. Lep traktor od 80 konja.
Malo ispod duži ovaj video vezano za ove traktore od do 100 konja, ali ako vam je bilo zanimljivo, obavezno zapratite kanal i sačekajte još malo, pošto uskoro izbacujem i video i o jačim traktorima od 100 konja pa do ne znam nija koliko, čak i do 400-500 konja, tako da uskoro se vidimo, pozdrav!